Vrijeme je za crtanje, jel tako Impe, brate moj? Ma tako je, kako da nije tako, kako pa, je tako? Pa ljudi moji, evo im padina brata, ja. Znači lagano, lajkujte video, idemo, želim ovaj klip da ima 20.000 lajkova, uglavnom im padne šta mi danas radimo. Slušaj me, fino me slušaj, nismo dugo slušao, danas znači ja. Crtamo. Crta, ko bolje nacrta, osvaja koliko šane, koliko? Pa što ja znam, koliko, 300 eura, može 300 eura, može, logično, e super, znači. E super, ajmo, šta crtamo? Imamo teme, ti biraš teme. Ajde, čekaj, a šta je? Maniba, crtaj ja. Šta god ti želiš. Šta god ja želim, želiš, Impe. Ja ću da ocijenim, tako i ja. Halo, pa ja ne znam šta želim, ljudi moji šta da, aha, nema veze, ajde skontat ću nešto. Nakon nekog vremena što Nadim brat je skontao šta će da crta, smislio, tako da jesam, jesi ti smislio, samo me reci. Jesam, ja sam, evo, smislio, ovamo mi nešto sam vidio kod tebe, neću ništa kod da kažem. Kod mene si vidio? Ja. Šta evo, si vidio kod mene? Neću ništa da kažem, šuti. Jo, Impe, ja crtam bolje da ne znaš šta crtam. Ljudi moji, uglavnom, joj, ovo pogrešno izgleda, braćo, ali nije to što mislite. Pa, šuti, bolan, pričam s ljudima ovdje, bolan, nemoj me nervira. Opa, sad ćemo ga ovdje sasjeć. To je to, e onda uzimamo ovo govno, bravo, znači, dobro. Jesam se skoncentrisuo, što ne znači ni sam kako. Šta se skoncentrisuo, na šta se skoncentrisuo? Ništa me ne pitam, ništa me ne pitam. Sad ja ne znam kakve, ljudi, kakve liglice ovo ima čudo. Ma ne znam, šuti man, pusti mene. Ja ću tebe da ocijenim uglavnom šta god da nacrtaš. Bitno je da ti to nacrtaš dobro, da ja prepoznam, pa da te uopšte mogu i ocijeniti. Ja, ima i tog, jest u pravu si, znači ocijenjujemo jedan drugog, ali nemoj mi sad fora i fazona, brazer moj. Pa ti pa fora i fazona, o čem pričaš? Pa sad ti, pa da bude, razumiješ, da mi daješ manju ocjenu vam tam kako pobjedio. Iskren ću da budem, davat ću ti iskrene ocjene. Iskren ćeš da budeš, iskrene ćeš mi ocjene da daješ. Dobro, sve u svemu, braćo, nemojte me pitati, možda sad već možete i da prepoznate šta je ovo, ili ću ja tu vidjeti da napišem negdje, sve u svemu. Jo, ljudi moji, pa nije ovo toliko strašno. Znači ne valja. A da ja tebi možda sa strane ovdje napišem šta je ovo, za svaki slučaj. Ne moš pisat, moram ja da pogodim, žao. Što? Što ne mogu pisat? A moram da pogodim, čuj što ne možeš vidjeti. Dobro, ništa s ti ne skira. Evo ja završim, jesi ti završio? Već završio! Pa šta ću, brate, nisam ja neki talenat za ovu crtanju. Pa ne možeš tako, što ne, počekaj da ja završim. A čovjek. Pa kaži ti završiti, koliko treba? Evo, daj mi još minutu, bukvalno. Ja, dobro, evo, dajem ti minutu, čekaj, ja ću da popravim što može ovdje da se popravi. Ja. Mada ja sam ono, ljudi moji, što bi se reklo, ustro i šefa i šta, i reci, bravo, tako, nekako, šuti, evo ga. Ma ja mislim da je perfektno, znači vidite i sami šta je i kako je, znači, braćo moja, ja crtam, Impe, evo ja sam dan, završio sam, brate. Već završio, ja sam bogan. Ja sam još malo, samo me sekundu. Još malo, ajde, bolan, jedan, dva, ljudi, Impe, kad vam kaže sekunda, to je maksimalno jedno dvije minute, a minimalno minuta, razumiješ? Nije, nemoj da mi jedeš. Kako vam nije? Ma pojedeš mi govno, ljudi, lajkujte video, lupite subscribe, upalite zvonce, ajde čovječe, hoćeš ti bolan, pa ja. Dobro, imam duk, dobro, šuti, imam duk, sad kad nisam da se sve reći nikad šuti. Joj, šta li ti crta, šta li on crta, braćo, probajte da pogodite dole u komentarima. Impe, hoćeš li ti do zore, čovječe, pa... Evo, završio sam. Aleluja, ajde dan, da vidimo šta si ti... Ajde, četiri, sad, joj... Impe. Šta, zezaš me. Jel ovo kaktus u šeširu? Al, jel ti mene sprdaš da si ti nacrtao kaktus? Isto smo nacrtali, jel mene neko zezna, evo daj ću to ocjenu. O, Impe, ovo tvoje je masterski, ja da ti kažem. Au, druže, neću da to ovoliko ocjenu, daj ću ti, evo, osmicu, što ja mislim da je pošteno. E, jes spreman da vidim. Koji je šans, otkud tebi kaktus pade napad? A vidio kod tebe ovdje na ovoj sličici maloj. Aaaa, ja ne znam otkud je meni kaktus pao napad, ali nije već, ovaj tvoj je dobar. Ovaj tvoj je dobar. Ja nije sam šešir, nego je ona, vidi osmica, dobro, hvala. Pa što ćeš? Nego ono, onaj, kako se... Vaznica, nije, jest. Da li je, meni je stvarno žao što ne, nisam mogu dati. Ma džeš dar, pa vidi našta liči naspramo, joj ljudi moji. Pa fina ja kaš... Dobro je, fina je šestica, mogu da ti kažem. Ljudi, vi dole u komentarima, tako je, sabiramo na kraju videa, vi dole u komentarima napišite šta mislite po vašem mišljenju ko je bolji bio. E, sad idemo na novi crtež, iskreno ljudi, imam nešto u glavi šta
šta mogu, međutim, našta li će to da liči, šuti, vala, šuti, molim te, šuti, znači, ajde, iću, uj, ovo neću ovako, znači, neću, da li da koristim možda ovo, možda to ne bilo loše, ovi ravne linije, šta ti crta, Timpe, imaš ti? Neću da ti kažem, prepozpa, ne smijem ti reći, pa ću, ja. Ti ćeš da ti kažem, pa kako kad ne smijem reći? Pa ja, jest, upravo si, padne, upravo si, 100% si upravo. Joj, ljudi moji, daj Bože da ovo bude ono što sam ja zamislio, znači daj Bože, im padne, no, kako tebi ide? Ma šut, nemoj me ništa pitati, ma bolje me nemoj pitati gdje nisam zapeo. Pa iskreno ne znam šta ti kažem, neću ovo znat, ne znam što sam krenuo ovo da crtam. Joj, šuti, usro sam, opet i šefa i stanc, ne ovo. Ne ovo, samo sekunda, šut i ja, ovo je prejako, znači moramo malo da stanjimo, im padne. Ma hajde, nije loše, skontat ćeš ti šta je ovo. Čekaj, ba, ne, ja imam problem. Kako ti problem? Pa ne mogu, bala, nije mi, ne mogu liniju ravno da izvučem kako treba. A, pa imaš ravne linije sa strane, pa izvlačko hoće. Znam, zato, ali za ovo ne mogu, za ovo moram ići na ovaj fazu. A čovjeka. Da to malo ljepše izgleda, razumiješ, mislim koliko, toliko. Evo ga, ja još malo pa završim. Još malo pa završio? Ja. Jel ne zezaš? Ja ne valja ova, ne valja ova, pa dok ne si ti došao? Pa evo ja sam još malo pa završio kad pa, sam... Pa šta onda, pa šta jedeš mi govna majmune jed? Pa ne znam, učinilo mi se da nisam, ali eto. Joj ljudi moji, op, e ja mislim da vi sad već možete da skontate šta je ovo. Malo sam ovdje zeznu, ali čekaj imamo ovdje, jel imam ja braš tool, ima? Ono za brisanje. Ma ono za brisanje, kako zove govna? Aha, pa ja braš tu. E pa eto onda, eto, ja mislim da je super. Znači, da ja možda napišem, malo vremena. Ništa si ne skiraj dok ja ovdje napišem još za svaki slučaj šta je, znači ukoliko ti ne budeš mogo da prepoznaš. Eto ga, to je to, impadine, halo brate moj. Ja. Jesi završio? Evo, završio Šone. Ajde da vidimo trenutak istine. Znači, šta je ovo? Evo baš. Šta je ovo bajim? Pa zar si bogati morao i da napi, pa eto da nisi napisao ja ne bi ni skonto. Ja sam skonto šta je sreća i e-book, znači da nisi ovo napisao na gumi ja ne bi znao. Ej iskren ne, bi, daj ne seri, aj ne seri. Pa vidi ružde balan felge pa jes normalan ti čovjek. Dobra felga nemoj jes govna, čekaj. Pa dobro, malo je nakrivo ali to je to. Ajde. Eto. Joj ja glupa napisao felga. Oj ljebe i... Ne seri, laži. Pa ja kretim sve bolan kontam da moram da pogađam, oj majko moj. Ljudi, evo, slušaj, Impe. Ocjena ja. Sedmica. Sedmica, aha, ja, dobro. Ja se isfura. Joj, pa ja... Pa, gdje je dobra felga? Ne volja felga. Dobra felga, nema reći. A deva, mogu si malo one krakove ljepše da napravi, šta se nura... Valja lovo, Impe, vidi. Dobro. Pa nije loše, dobro je. Pa, slušaj, ko je i crtu, ovo je odlično, da ti ja kažem. Ko je crtu, dobro je, od za koga je dobro je? E, tako je nekako. Ljudi moji, ne pitajte me šta bi ovo trebalo da bude, znači, nemojte me ništa pitati. A to što da trebalo da bude? Šuti, Impe, šuti, molim te šuti, brate moj. Znači, ovo ako dobro nacitam, bit će odlično. Hoću, ali malo sutra. Pa jel ja nešto kažem, bolje ja moram da se zeznim, pa tu ti, op, ovako, pa ćemo sad tu ga malo ići ovako po ovoj liniji, ovako, super, jel može da se ovo ofarba, šutim, vam pričam, jaj, Impe, brate mo, šta je, pa tebi ako ne ide dobro, možeš misli kako onda meni ide, znači ovo je strava i užas, op, ček da popravimo ovdje neki malo ovdje nedostatke, im padne, jer se ti sigurno odlučio šta crtaš. Jesam, evo crtam već. Dobro je, nije loše. Šta je dobro? Šut nije loše, dobro je. Šta, jel to Pablo se čuje, majkit? Pablo se čuje, oprosti mu, kaže ono, oprosti mu. Ma ništa s ti ne skraj, pozdrav brata Pabla, evo ga, ljudi. Evo Šone, pozdrav, Pablo, pozdravite Šone. E, šuti ba Impe, šuti ba imune jedan, ja nikad više skoncentrisan nisam bio. Uzijet ćemo sad ovo, možda. Šta je uj? Šta ti? Nemoj me bolan trzat! Halo, ti kako me trzniš ja tako mišem. Vidi majke šta uradi. Ne, sari. Oj, ne valja ovo ljudi. Eto sad, ko će ga ubost po ovoj liniji? Evo ga. Dobro. Dobro. Ej, jedan krug nacrtam dobro, ali drugi nema šanse. E, Impe, ali imaš ovdje onaj tool za to.
A to i radim. A to stulom. I radiš, aha. Ne mogu drugi da napravim dobro. Šut. Evo valjda. Evo ga, ja mislim da je ovo, mislim da i ovo liči, mal ne reče našta, mal ne reče našta. Ne liči. Ali do duše impe. Mi više, pazi, mi imamo pravo jedan drugom govor šta crtamo ako želimo, pa ima, ale... Pa na kraju pravo reći. Pa ja, ali ajde opet kaži da se malo iznenadimo, možda je ono nama ja, zanimljivije. To ti kažem, ja mislim da sam previše dodao ovih čuda, ali nema veze, to je to. Pa ovo izgleda perfektno, pa ja se divim sam sebi. Čekaj da još nešto probam, jesi ti blizu kraja? Jesam, vjerujem da sam blizu. Bogati kraja, jesi. To roki, i jao. Čekaj, sam da ovdje još po ovoj ivci odem i to će da bude to od prilike. Nije baš perfektno, ali može da prođe. Još ću da uzmem ovdje možda ove zezancije, znači ovako nešto da uradim, malo da... Nije baš perfektno, što ne ovdje, ali ne valja. Šta ne valja? E, iskreno, ovaj crtež mi je možda pa i najbolji do sad, ali bez zezancije. Još uzmem da ti kažu. Pa potrudio se što nadim radba, pa šta ti je, pa nisam ja svako, pa ejoho. Svaka čast, ljudi, evo ga, ljudi, gotovo. Evo ja sam skoro, znači zelena boja. Šta zelena boja? I trebam, ja mislim crvena boja. Sa švit opet, da kad nas tamo isto. Nemoj sve da smo isto. Pa ne znam, šta si ti crtu, nemoj mi reći. Neću još reći. Ajde, završi. Evo, sekunda i gotovo. Jo, ljudi, dobro izgleda, da vam budem iskren, sad mogu malo da jedim, razumiješ? Uradio ovo! Valja li? Svaka čast, Šone, dobro je. Dobar ti ovaj joystick, dobar. Dobra lubenca. Dobar, joystika, majko moja mila. Joj, joystika. Pa šta je ono nacisto, kakav je ono joystick? Da vidimo koja je ocjena, vidi dobrog joysticka. Slušaj, skromna je ocjena, skromna. Pa šta je? Impeba, šta si ovo nacisto, šta ti? Vid konja, šta si mu dado? Što mu dado? Vidi, dobra lubenca, jel de? Pa dobra je, alo... Šta sam da... Ma to, idemo, možda sam s ovim izvukom malo sve prosjek, razumiješ? Ja šta si, nisam trebalo voliko ocenu dati, ali... Ne, marš govno jedno govnasto, nisam ni ja tebi trebao za prihodni crtež dati, pa sam ti dao, razumiješ? Ali, nema veze, idemo dalje. Ako se pitate šta je ovo, e pa da vam budem iskren, ne znam ni sam. Znači, za sad ovo planiram da... Ne znaš, nisam. Ma šuti, balan, šuti, ništa me nemoj pita, mislim, znam, ali ne znam, razumiješ? Kontaš šta pričam, jel kontaš, ne kontaš? Evo što ne ja skoro nacrtu. Šta si bolan skoro nacrtu? Kaži bolan nacrtat pa jesi normalan ti će. Ozmijem ti kažem, ne znam koliko da te čekam još. Čekaj me čeče, imam ja ovdje posla koliko hoćeš. I jaoj, ljudi moji, inače još uvijek nisam ni počeo to što hoću. Ti nisi ni počeo, pa Šone, ne mogu ja tebe čekat godinu dana. Šta me ne možeš čekat, impadne, čekao sam ja tebe, vala moćeš i ti mene, razumiješ? A jesi ti onako konjadin, hajde Šone požuri. Šuti majmune jedan. Evo ja skoro završio. Šta skoro završio? Vjerujem da sam skoro završio, ostalo je možda još minuta. Joj, ovo je nešto dopala. Šta li ti crtaš? Šuti, bala, ne znam ni ja. Ljudi moji, ovo ne znam da li ćete vi ikada pogodite šta je, ali bitno je da, pa dobro evo, ajde, ja dan, završio. Završio? Pa šta je, jes me ubrzo, šta je sad? Pa nis treba još završiti. Evo ga, ne valja mi boja ovog stola, pa ja, mogu slobodno da kažem da je ovo neki kao stol. A stol si nacrtao, aha. Pa ne znam ni ja šta je, sad je već bolje, nisam stol nacrtao, vidjet ćeš, znači impe, vidjet ćeš, brate moj, evo ga, gotovo, šta ja više da radim? Evo ja što je skoro nacrtao, vjerujem, znaš kako ovo dobro, ovo će se vidjeti. Ajde, da. Ako mi je desetku za ovo, pa ima da te nabijem. De, ajde, bo, nije ni ovo moje toliko loše da ti budem iskren, ja. Bez zajebancije, ljudi moji, ako ne znate šta je, jebi ga, sad ćemo da vam kažemo na kraju. Jo, vidio se, dobro. Šta je ovo, ba impe? Pa ješ, ono nije baš ovo za neku desetku. Ovo ti je više za možda neku... Ovo daljinski. Sto ti je daljinski. Pa valjda vidiš je li daljinski ili nije. Dobar, kako svako ove dugmiće jebote mrva. Ja šta daljinski ima dugmića, pa znaš li ti na šta se ovdje prebacuju. Ja kretin opet daljinski napisao. Pa ja sam majmun, pa sad se sjeti. A ljudi moj, vi materin, daljinski, gledaj majke. A daj mi ocenu, koja je ocena? Devetka, ma desetka, iskreno, potrudio se oko ovi kockica. Znači, realno gledajući... Potrudio, nacrtao sam jednu veliku bijelu kocku i onda sam samo crne linije povlačio. Bogat, ne sam kretin, ja sam budala, pa veliku sam ja njemu ocenu dao, gledaj sad kad mi dao dvicu. Nisam dvicu, nisam ako ti. Šta si dao? Ja sam tebi dao sedmicu. Pa znaš li šta je?
čašaš, eto. Bravo, bravo Kolumbo, to je to ljudi moji. Ništa im padne, ne znam ja ko je pobjedio, ali kontam da si ti pobjedio, jel se slažeš sa mnom? Ne, ljudi pišu u komentare isto ko je pobjedio. Može, pa može, ljudi pišite nam dole u komentarima, a mi ćemo sad ovdje da stanimo. Ukoliko ste uživali, like, share, subscribe, posjetite ovog ovdje majmuna i to je to. Veliki, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boj.